prvi put ovaj, u Pirotu da neka škola bude domaćin državno takmičenje iz istorije i to je takmičenje koje je najbrojnije od svih takmičenja. Sportska olimpijada je brojnija, ali ona traje ovaj, nekoliko dana, ali iz istorije je najbrojnije takmičenje koliko ja znam. U najavi je dobio se podatak od predsednika društva istoričara da treba da dođe oko 240 učenika i isto toliko mentora, roditelja, profesora, direktora, tako da je to jedno 500 gostiju ta dva dana u Pirotu. Nama je čast i zadovoljstvo da budemo domaćini. Ovaj, ocenili smo da imamo snage za to i moći, i organizacione, i uslovi, i sve. Tako da 21. maja ćemo biti domaćini. Lepo je za grad Pirot, jer će ovaj, svi ti ljudi spavati, koliko ja znam, i su hoteli skoro i puni svi ta dva dana. Da ovaj, će ta deci ti profesori, direktori, mentori trošiti novac u gradu, da ono što je mnogo bitno, meni su već više direktora zvala iz cele Srbije koje ja ne poznam, čuli smo se telefonom, koji su oduševljeni što je to u Pirotu, jer većina njih nije bilo u Pirotu i većina dece nije bilo u Pirotu i jedna čekaju da dođu, tako su više njih reklo, da vide naš grad, da upoznaju naš grad, da budu u ovom delu Srbije, tako da će to puno dažiti i promociji ovaj, samog grada, kroz to takmičenje, kroz priču tih učenika, roditelja, mentora, kroz medijsku promociju i tako dalje. Tako da, još jedan krupan događaj i veliki zalog za nas, ali mi smo spremni da to odradimo. Tu sam ja sam kao direktor izrazio želju ovaj, da budem domaćin, da budemo domaćin tog takmičenja. Naravno sam se konsultovao sa gradonačelnikom, pre svega i sa zamenikom, sa Vladanom Vasićem i Milošem Celećem, i da su obojica bili oduševljeni tom idejom, jer su ljudi svesni koliko će to biti značajno, ajde sad za školu, ali za ceo grad. Tako da su sa oduševljenjem to prihvatili i ponudili pomoć u svakom spisu kada je organizacija takmičenja u pitanju.